Dragi gledalci, moja današnja gošća, mogu reći, verovatno najkontroverznija osoba na čitavom Balkanu. Ali, iako je bije, možemo reći, pomalo loš glas, ona je uvek nasmejana, izuzetno pozitivna, mlada, atraktivna i svaka njena reč, da kažemo, steče kao sablja. Svi vole da čuju njeno mišljenje, svaki njen potez i svaka njena izjava zapali internet, pravi veliki bum, a ubeđen se da će tako biti ovog puta. Jedna od mojih omiljenih sagovornica je niko drugi do Maca Diskrecije. Maco, divno je videti te, lepše si nego ikad. Hvala puno. Jesi to zubi doprine na ovom izgledu ili neka zaljubina, šta je? Moj vedar duh i ova ljubav prema mom poslu mi donosi sve više i više pozitivne energije, a naravno tu je i moj najskuplji osmeh od 7000 eura da mi poboljša situaciju. Znači, tvoja parola ima se, može se. Da. Ali, moram kažem, sve si sama stekla. Mada, šuška sa nekim sponzorima, je li pola-pola istina? Pa neka se šuška, da. Ja volim da se šuška, da imam sponzora. Znaš kako, uspe se na Balkanu ne prašta i meni je to jasno. Kao ženi, muškarci će se uvek oprostiti, ali ženi nikada. Evo sad snimam za vikend film, bit ću medicinska sestra, dolazim liko i oženjen. Iako sam rekla neću oženjene, ali sam skapirala da da mi treba samo neko za film i da ću ga ukrasti od žene barem na 4 sata i on će biti moj pacijent. A šta ćeš ako ti upadne njegova žena, recimo, tokom snimanja? Neće, skrivena je lokacija. Kriješ, znači sve? Da. Krijemo se. Reci mi, što ima novo kod tebe, vidim, stalno putuješ, gde si sve bila? Bila sam malo na Kopaoniku, bila sam malo sa dečkom. Među vremenu smo i prekinuli, tako da nismo više zajedno. Šta je bilo tu? Priznala si mi da si ga blokirala, je li te smarao? Tako je, blokirala sam ga, nije me smarao. On je planirao da imamo i dete i brak i tako to, ali nekako sam skapirala. Ja uvek gledam, mora muškarac da bude financijski jači od mene, a on to nije, tako da ne može biti sa mnom u vezi. Mora da bude muškarac koji više zarađuje od mene, onako iznad prosječno. I baš sam se skoro iznervirala, videla sam neku ženu na ulici, parkirala je neku ozbiljnu mašineriju od 100.000 na ulici, izašla ona. Ona je izašla iz tog auta koji košta 100.200, ona je izašla kao kanta za đubre. Znači, meni je to odvratno. Žene, morate da ulažite u operacije, znači mora da se operišu grudi, nos. Znači, žene ne kapiraju da muškarci vole plastiku. Tako je vrijeme došlo, da, vole plastiku, znači mora da se rade grudi, nos, znači sve po redu. Ali misliš da je bitno da se žena to sređuje fizički zbog sebe lično ili zbog muškaraca? Mora i zbog sebe i zbog muškaraca. Muškarac će onda mene da prati, mene će da želi, ako ona ne radi na sebi, mislim, džaba ti auto 100.000 ako ti izlaziš kao kanalizacija iz tog auta. Ali ti izlaziš, da kažemo, dosta prirodno, to jest onako umereno, nisi preterala s operacijama. Nisam preterala, sad sam izduvala gornju usnu, sad mogu konačno da pušim beskrajno, mogu i da griskam svašta nešto i to me čini srećnom. Znači, ti zubi samo olakšavaju i posliju život? Da, ovi zubi su mi olakšali, pa ćemo opet za par godina možda opet da promenimo, otkud znam, vidjet ćemo. A ona muška ruka na storiju, gde se držite za ruke, to taj bivši, je li tako? To je taj bivši dečko, da. Ali to je nedavno bilo, čini mi se, pre par dana storiju, znači sve je skoro puklo. Sveže je pukla veza, da. Blokiran je, ima tu dosta nekih situacija, iskreno, mislim da on mene u suštini ne voli. Da je to neka ljubav više iskoristi, da je on možda teo mene da iskoristi, da mu rodim, da jednostavno se preseli kod mene, ja treba da se uselim u novi stan, tako da, kažem, mora muškara da bude uspešniji od mene. Znači, postoji puno tih muških sponzoruša, o tome se manje priča. Postoji, da, nisu bitne godine, ali muški sponzoruši tekako postoje, da. A reci mi, skoro si stavila na storiju da menjaš broj telefona. Zbog čega? Je li te neko dosađuje, je li te neko iznemirava ili šta je bilo? Klinci me dosta zovu, dosta me smaraju. Ja ne volim klince, dosta me pitaju da li voliš klince, pa ne volim klince. Rekao, ne mogu stvarno, nema iskustva, ne zrli su kao jabuka, zelena, ono, ne mogu stvarno. Pa koliko ima najmlađi dečko godine? Dosadilo mi da budem profesorica. Ali možda za neki film profesorka, može? Ne mogu, nemam živci. Koliko ima najmlađi dečko s kojim si bila? 19.
Znači, to je nemoguće. To je bio, moj komšija, dok su mu roditelji spavali, on je bio kod mene. Opa, znači to što mu posli, je li tako? Ne, ovde. A ovde? Ovde. Oh. Da. A najstariji? Najstariji ima 45. Pa dobro, znači to je sve nekao onako okej granica. Da, ja volim starije muškarce, baš se ložim na starije muškarce. To a oni baš da su starije pre 60, 70? Ne, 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 to ne, nikako. Ali do 45 mi je sasvim okej. Pa dobro, to je, mislim, okej okay granica. Imam 33, tako da ono, skroz okej. Okay. Taman. Ajmo na temu realitija malo, pazite, pošto to svi žele da čuju šta ti misliš, pošto ti onako umeš da raskrinkaš. Da. Da skineš masu. Ajde, da ćemo da krenemo na prvo za Lile. Pošto ti si, ja mislim da si malo, malo i vidovita. Ja sam stvarno vidovita. Umem da predvidim neke stvari koje će se desiti. Uh-huh. Ajde, šta predviđaš da li je uspela? Se predviđaš da, da kažemo ono, sad propala, nekako nema baš sreće ni u poslu, ni u ljubavi. Nema sreće Dalila ni u poslu, ni u ljubavi. Iskreno, meni je nje žao. Mogla je samo da bude pametnija, malo da zadrži posao na hajpu. Iskoristili su je sa druge televizije da bi joj dali zaposlenje kako bi se svetili ovom vlasniku televizije, ali ona to nije skontala, kažem ti, naivna je. Ali ne deluje naivno, ona deluje onako dosta... Pa deluje, ali ona je mnogo naivna. Mnogo naivna. Kao što sam rekla da će propasti, propala je. Jer generalno nema je sad nigde više. A da li misliš sa ovim dečkom, evo rekli si da on kamionđija, da nije neki bogataš, da li misliš će uspjeti ta veza? Pa kako da njih dvoje žive od kamionđijske penzije, te plate, kako već, ne znam. Možda je to dobra plata, mislim u Americi su bolje plate nego kod nas. Pa možda, za 100 eura više. Znači to je za nju malo. To ona potraži. A evo baš se pisalo, Nedo, ne znam da si čitala, da on ima neke probleme sa zakonom, utaja poreza, kršenje nekih zakona, šta sve ne, i da čak kao možda i preti zatvor. Šta ti misliš o tome? Pa, ne znam šta bih joj rekla. Daj Bože da se izvuče. Ja joj želim sreću i to je to. Znači misliš da će uspjeti da se reši tih problema? Pa možda će uspjeti, ako bude pametna hoće, da. Da, ajmo sad dalje, glavna tema, Aneli i Anjuš. Ti znaš dosta Aneli, tamo iz Bosne, rekla si mi. Da, znam. Šta je, kakvo ti je njeno pravo lice? Pa Aneli je neko ko je radio, mislim, to sigurno znam, radila je za lovu. Nije da nije, ona je radila za lovu. Ali više onako kao sponzoruša bila, kao kupio neko tašnu, ovo ono, pa je vodi, ne znam, posle toga u hotel. To je kao da je... fazan. Tako da znam i slušala sam priče razne za nju, negativne, tako da, da. Pa evo i Aleksandar Požgaj, on je rekao da ona bila s njegovim drugom koji je izašao iz zatvora. Da. Zbog novca, isto tako kupuje tašne, putovanja. Znači, je li imaš nešto iz njene prošlosti što se ne zna? Jer ono pisalo se kriminal, vrađbine, šta pa bila, ima to? Bila je sa tim matorcima, da, to je sigurno, znaš. Nije lako leći ispod matorca, to je sigurno, ona je više sigurno puta povraćala i ko zna šta je se nje dešavalo, zato je se to odrazilo malo i na facu i na onako, ne znam, žalosno je kad tako zrela žena uđe u reality. A kako je njena sestra Sita? I njoj se dosta nešto piše. Pa slične su one, jako su slične i Sita i ona, verovatno su radile zajedno, kombinacije. A evo, ovaj Jasminov eksplicitni snimak, videla si sigurno. Videla sam, da. Ajde, prvo kako bi ti ocenila njegove te ljubavničke sposobnosti? Joj, slabi. On kao da tek izgubio nemoj. To su mnogi rekli. Meni je on nekako, ja ne znam, ne bi ga, ova devojka... Ne bi ga uzela za neki klip, a? Ne znam, ova devojka što sam da glumim, mislim da to nije realno. A jel misliš ne da... Ne bi ga uzela za klip nikada. Ali veruješ ti Jasminu da je na tom snimku Sita? On je baš to izjavio. Mislim da nije. A Sita čak izgleda da... Ne vidi se faca sad, ne znam. Sita izgleda da je neki muškarac na snimku. Nije. Pa ne, oni su to, videla sam da su organizovali tako da ono... Ko zna šta se tu sve krije, tako? Da. A evo Janjuš, na primer, možete gledamo intervju sa Ivom Grgurić, gde ona pokazala dokaze, poruke, da je on joj pisao, muvo je samo 6 dana nakon smrti brata. Šta misliš o tome? Pa on je, ja sam već rekla milion puta da je Janjuš klošar i da je švalerčina u smislu da ne bira
šta će i kako će, tako da on uvek bira one koje su po mom mišljenju, koji misle da će mu lako dati ono što on želi i to je to, znači, tako da jedina osoba koja je prvu startovala sam ja bila. Znači pre Ive ili? Pa pre svega, znači bukvalno nije ni krenuo reality, znači pre svega je on mene startovao, ali ništa od toga nije bilo, tako da... Šta ti je pisao? Pa on je meni dolazi u sobu, mi smo imali sobu preko puta jednog, preko puta drugog. U nekom hotelu ili kako? U karantinu smo bili pred realitim, da. Ali znajući da je on oženjen, da... Jednostavno nije moj tip, onako stav je... Rošav je, iskreno, nije moj tip. Ja volim onako beogradske mangupe, što se kaže, ne volim, znaš... Znači, on nije tvoj tip muškarca, a evo, šta misliš, da li ja Nelly s tim iz nekih emocija ili samo glume opet, zbog marketinga, zbog priče? Pa, više je to zbog marketinga. I vjerojatno neće opstati, šta? I da isprazni malo svoja neka mala jebica koja ima i to je to. Znači, to je to. Da. A Asmin i Stanija, šta misliš o njima? Pa to je sve korist. Sve korist. Sve je to korist. Stanija je pametna, Asmin je glup. Iskoristio, misle da iskoristio, zapravo su njega iskoristio, tako da, A ove priče, evo sad kažu, već se pojavila priča da su to, da je ova cela priča dogovor između Aneli, Asmine i Stanije. Čak se pisalo da su Staniji oni platili nešto, da bi se pustila ta priča svoj medija o njenoj vezi sa Asminom. Ma ne veram u to, ne veram. Jer evo, baš Vesna Rivas je juče izjavila intervju da Asmin kupuje pobedu za Aneli. Sa svim tim pričama, da li misliš da uopšte ima Aneli šanse da bude pobednica? Pa može da je kupi pobedu, ali ništa od nje neće biti. Kad izađe, opet će biti devojka lakog morala koja će da se prodaje za pare. Mislim, to je njena suština. Većina devojaka koja izađu iz realitija, iz zadruge, rade pobedu. Znači, misliš da neće uspjeti kao neke druge koje su se, da kažemo, ono oprale od... Daj Bože da radi i na pijaci, to će biti uspjeti. Znači, nije za pijacu. A da li ima, evo, rekli smo, Aneli, ja još nema. Neće u vrtiću sigurno neko da je zapasi po serijaliti. Nikad se ne zna. Ali evo, rekli smo, Aneli, ja još nema emocija. A da li ima nekih emocija između Asmine i Stanije? Nema. Ni sa jedne strane. Pa kako? Kako, kad je Asmin, videla sam da mu je mali, gde tu može da se uspostavi emocija? Možda to stane i dovoljno. Kroz koju žicu? Možda to stane i dovoljno, ne znam, njene petite. Ne znam, možda stane i dobro što je malo golica, ali ne znam. Pozna šta ne voli. A Aleks je car, evo znamo da te je car muvao, pisao, lajkovao, se opet javljao posle toga. Car, nije, ne sme da se javi, pa sad mu je ova pretporođaj, ne sme. Kad se porodi. Da li će se pomiriti? Misliš, će se javiti posle porođaja? Posle porođaja, da. Pa ništa, me ne bi čudilo. A što misliš, da li će se oni pomiriti? Neće. Ne? Neće se pomiriti, ma kakvi car je, ono, voli da menja. Znaš šta, oni u realitiju umisle da su frajeri, jer su da prostiš par i oni umisle da su frajeri, kad izađu napolje, misle da sve mogu da imaju, na primer. Mislio mene da možda ima, ali ne može mene da ima. A ti ne bi bila sa njim? Pa ja ne bi mogla da budem sa njim, prvo nije mi dobar za film, ima stomačinu, meni to ne bi bilo dobro za kadar. Pokvario bi mi kadar, pokvario bi mi pozu, znači sve. A ovako, nije mi tvoj tip za neku ličnu? Nije, kažem ti, ja volim beogradske mangupe i to je to onako, kad lupi od 100 da se zna da je muškačina, alfa mužjaka. A reci mi, evo sad, mnoge, što se tiče plastičnih operacija, Maja je stavila novu guzu, evo naprijed Tamara Đurić je izvadila silikone iz grudi i to. Da li ti, evo rekli se, podržaš operacije, da li ti se sviđa što je Tamara izvadila silikone ili ne? Pa, iskreno, pa ona je sad majka, to njoj i ne treba. Tamari to sad i ne treba, tako da ako njoj je dobro, svima je dobro i to je to. Znači, misliš da kada postane majka, žena... Nije toliko bitan izgled i silikon i to? Pa iskreno, zavisi kako karijeru ima, kako karijeru hoće da ima. Tamara Đurić je domaćica, znači ona hoće da ima karijeru domaćice i to njoj ne priliči da ima više silikone, normalno, slažem se. Apsolutno. A što ćeš nam reći sad za Anu Korać? Tu si predvidela taj razvod. Šta još imaš da nam kažeš kod nje? Pa nije se još razvela uskoro će Ana. Ana Korać će se uskoro razvesti. Znaš šta, njoj odgovara takav zlatni, da kažemo, kavez, zatvor,
da nigde sada ne putuje. Jednostavno, postoje žene kojima to odgovara, postoje žene kojima to ne odgovara. Naprimer, meni ne odgovara. Ja volim da imam svoj dinar. Volim da odem u agenciju sebi, da uplatim putovanje, da odem gde ja hoću. Da mi nekako ne zavisi sve od muža, e, ajde, hoćemo, ali hoćeš li ti, ako ti nećeš, onda ne mogu ni ja, znači on se tu sve pita, on je steže, taj obruč oko nje, to nije dobro za ženu, ali mislim da će to kad tad pući. Pa evo, pisalo se o tom razvodu, pa tek će ga biti. Kako je ten suprug, tek će to pući. Kako je on fizički? Fizički je prosječan čovek, ima stomačinu, nije uopšte zgodan lik, niti je lep. Baš onako, mislim da su joj čak i klijenti bili lepši, iskreno, koji je imala ranije. Pa da, imala je, mislim, pardon, sponzore. Čak su joj bili lepši ranije. Aha. Tako da. A, reci mi, evo, opet oni trugo, matera, ni Tanđelo. Sad juče Blondi je rekla da je Anđelo zaljubljen u materu. Misliš da ima tu neke istine? Gde? Može matera Anđela zaljubljena, ali Anđela ne, nikako. Anđelo voli i muškarce, tako da... Eto i Kristijan Glubović rekao. 100%, ma vidi, 100%, vidi se. Vidi se. A šta misliš, da li će se matera pomiriti sa Nitom? Neće, ne verujem. Posle Anđela ne. Nema šanse. Šta, ajde, koga ćeš još da nam otkriš neku tajnu? Prošli put se nam priznala te muva kad će Vendin bivši. Pričao se im ono ti je car pisao. Tako je. Brojno je toko, ajde, priznajem sad nešto. Otkrijem. Pa evo, zapraćao me na TikToku i lajkuje mi non stop. On je inače bio, da kažemo, nekada je bio Ane Korać i još mnogih nekih starleta koje su bile u vezi sa njim i tako dalje. Tako da to sve možete izguglati na Google da vidite ko je šta. Vidjet ćemo. E sad, da li je sponsor, da li je, ne znam šta je. Ali znam da je bio, mislim, tako se priča da je bio i mini, isto, mini bilbaški isto. A od ovih bivših reality igrača, a ti pišu? Pa ne mogu sad trenutno da dođu do mene, ja sam baš onako institucija ozbiljna za njih, tako da teško. Prava diskrecija. Da. A da li ima neko ko ti se sviđa? Naprimjer, da li ti se sviđa Mensur, da li neko ima njih šansu uopšte kod tebe? Ne, meni je samo, rekla sam više puta da mi je Ivan Bosječić, onako baš moj fazon. Dobro, ne glumac, on je reality igrač, znači, ali bi razvala Ivana od Jelene? Pa bi, što ne bi, ona mi jeste za razvod. Zašto? Da, ona mi jeste za razvod, a nas dvoje smo za spoj. Da pravamo da spojimo, a? Da, ajde, molim te, urgiraj mi. A nekako on previše, da kažemo, mlak za tebe, a? Ne, on ima baš godine za mene, ja volim tako zrele muškarce, starije. Ali nema toliko energiju kao ti? Imamo sličnu energiju, ja imam, veruj mi, znači našli bi se 100%. Sam ti mene spoji. Ko te najviše nervira od tih javnih ličnosti? Kome najviše nervira? Rekla si za Džejlu? Da, rekla sam za Džejlu. Kome recimo još... Recimo koga bi pohvalila i zahvalila bi se javno. Jelena Karleuši? Da, Jelena Karleuša. Da ona te baš podržala, neočekivano, to se da te pita. Jeste, moram javno da se zahvalim našoj divi Jeleni Karleuši što me podržala i jedina je stala u odbranu mene. Koga bi onako kritikovala bi recimo Maju Berović, ona mi onako, da kažemo, kao osoba mi je prejedna i koristoljubljiva je, priklanja se ljudima onako zbog koristi. Nju bi recimo iskritikovala, ona je baš onako jadna. I treba i ona malo da uloži u zube jer su joj zubi kao iskreno onako izla prejedna. To zbog ovog dueta sa Cecom, vjerovatno. Pa iskreno, prejedna mi je kako god. Znači ti si ono tim Karleuša. Tako je. A što misliš da to Jeleni pre nego što te to podržala, si uvek imala pozitivno mišljenje? Jesam imala pozitivno mišljenje i čula sam da ona ima najbolju dušu od svih na estradi. Baš sam čula, preko nekih ljudi sam čula da Karleuša ima najbolju dušu i da je jako dobra, da je jako prirodna uživo, da je normalna, znači sve najbolje sam čula o njoj. A kako ti je dala njen muž? Duška? Ma ne bi ga komentarisala. A znači ti si takva, recimo neko ko ti je drag tako, ženska osoba, ne bi joj zadirala u brak? Naravno da ne, ma kako. Jesi joj preotimala nekad za drugaricama momke? Pa iskreno, bila sam sa jednim likom, on je oženjen i rekao mi imam ja sina, on je
kao da li bi mu ti oduzela. Ne, se rekao što da ne, lep mali kao lutka. Mislim, Čali je bolje, Čali je bolje u krevetu, starije, ali, ali mali je sladak kao med. Znači ti si probala i oca i sina? I oca i sina. Da. Ali mama ti je bila drugarica po toj pričini? Mamu nisam ni upoznala. To je najbolje, to je najbolje. A evo, opet da te pitamo za Teodoru Džehverović. Da te pitamo, evo ona ima sad sukob sa Emom Radujko. Dobro. Na čiju si strani tu? Na strani Eme Radujko sam uvek. Zato što Eme Radujko nije folirant. I a Džehva je, jeste, a? Džehva jeste folirant i to je negdje između razlika, između njih dve. A evo, ono, preko sam ti već mama Džehva što je rekla za tebe. Da. Maca radi svoj posao, zna se čime se bavi to. Znaš šta, ja nikog ne diram ko mene prvi ne dira. Tako da one su se zakačile na mene. Vidiš, niti su popularne, niti, nema ih, stvarno ih nema nigde, iskreno. Mm-hmm. Znači, ne može se porede sa mnom. Su tebi dosadila ta pitanja za reality igrač? Ovako, komentari, to, i tebi pa nisu, zanimljivo mi je, ja to sve pratim, zanimljivo mi je, iskreno. A jel imaš, imaš da nam kažeš nešto za ove, aktualno opet? Asmin, Aneli, Sita, opet su oni svi, da kažem, iz Bosne kao ti. Da. Prošli put si pričala da si o Aneli čula sve i svašta. Da. Opet, to je to za novac, to da su išli oni Sita, šta još, recimo, za te vrađbine? Jel ti veruješ uopšte u vrađbine, da li si čula za to sve? Iskreno ne verujem u vrađbine, uh-huh. Ali verovatno su one spremne na sve zbog para, mislim. Znači misliš da nemaju granice? Nemaju sigurno granice ni u čemu. Svako ko je spreman na nešto zbog para, on je spreman na sve da uradi to i da iskoristi bukvalno ono do kraja da tera priču, da nekom uzme pare. Tako da, u suštini, Asmin je tu jedini iskorišten zapravo. Misliš? Finansijski, pa da, pa kako ne? Pa sve su oko njega zbog para. A reci mi, ajde da se vratimo sad opet na tebe. Koliko često ti plačeš? Koliko si emotivna? Pa, retko plačem, iskreno. Ja sam baš onako osoba koja je mnogo jaka. Pa evo sad recimo ovaj raskid kad je bio taj nedavno. Jesi zaplakala tad? Nisam. Ne. Nisam zato što muškarci koji ne gledaju ženu kao malo vode na dlanu ne zaslužuju da zaplače žena zbog njih. Uh-huh. A da li bi bila sa nekim momkom recimo sa sela? Ne bih recimo da je on situiran onako, ima svoj novac, možda ima neku štalu, nešto. Ako će da muze krave zajedno sa mnom, možda. Znači muzla bi, a? Bi. Ne, nego to je ti recimo, da li bi se živo u nekom selu, daleko pa, od medija? Pa u starosti bi, što da ne. Jer generalno mi onako neka dođe prezasićena, se ne izlazi me nešto mnogo po klubovima i generalno vidim sebe u starosti sa kokoškama, sa pilićima. Ja piliće obožavam, vidi. Ja sam htjela jedno pile da uzmem od nekog lika, da držim u stanu. Kaže, on ne bi preživjelo, ne znam zašto. Ali, šta bi mu falilo? Zašto, da. Znači, evo recimo, rekli si sama da ne izlaziš često, da. Ali ponekad izlaziš, videli smo neke tvoje storije. Da. A jel te muvaju puno u izlasku? Sad su skoro samo mi žene prilazile. Stvarno? Iskreno, po prvi put u životu da mi samo žene prilaze. Bila sam u restoranu, onako tamburaši, sve, i stvarno žene mi, znaš kakve ribe mi prilazile, zgodne, uspešne, sve najbolje su mi rekle. Upoznala sam i ovog komičara, što je izgleda kao Vučić. Mm-hmm. I iskreno, ja sam sa njim držala live, imala sam tremor, stvarno ovo predsjednik. Mm-hmm. Mi kažu, nije predsjednik, nije ovaj komičar, da, ok, kasnije sam skontala, isto nisam znala da je komičar i mnogo fin lik ovako. Si razmišljala ti o političkoj karijeri? Nisi bi ti uspela? Pa, bila bi ja prva dama, da, to bih volila da budem, ali nekako ne bih mogla da se nosim sa tim pritiskom, ono, da me 10 ljudi čuva, da, ne znam, to bi mi bilo previše iskreno. Ja volim onako slobodno da se krećem ulicom, da me niko ne smara i to je to. A pomenula si, evo to da je bivši hteo decu sa tobom i sve. Da. Kako bi ti bila majka? Kako ćeš biti majka u stvari? Pa, će biti stroga? Mislim da će biti dobra, bit će stroga. Dete će sigurno da mi ide u privatnu školu. Misliš da je to bitno? Zato što se, pa jesi, ja sam... Evo Daru, Bubamaru su mnogi sudili što baš ono basno se ono plaća. Znaš kako, ja sam u državnu školu išla, sam doživjela
ružne nadimke, negativne komentare, svašta, znaš, i onda bi sa mog nekog životnog iskustva preusmerila dete u privatno. A recimo, ako budeš imala čerku, da li bi je podržala bude tako provokativna kao ti? Što da ne. Treba zamlaćivati muški rod, treba im uzimati pažnju, što da ne. Znači, misliš da je, ta, da je to bitno? Da. I o kakvom muškarci ti sad mašaš, sem financija i to, pričamo o osobinama. Kakvu osobinu on treba da ima? Pa prvo mora muškarac da vozi auto od 100.000, mora dečko da mi ima stan na najboljoj lokaciji kao što imam ja u Beogradu, mora da ima preko 20 centi, mora da je slobodan i mora da bude pažnjiv u svakom trenutku, znači da im poklanja pažnju, mislim, i ovaj mi isto poklanjam pažnju, ali 80%, ja ću 100%. 100%. Znači imaš dostakšno visoko očekivanje, ali to, da li se može naći tako? Može, može naći. Ako ne nađeš, hoćeš da ostaneš sama? Sama će biti, da. Bolje sama nego lošem društvu. Da. Da, recimo za kraj opet, ono kao standardno pitanje, planovi za budućnost, za blisku budućnost, sigurno ćemo se mi sresti opet uskoro. Pa plan za blisku budućnost. U narednih ćete da pre mesec. Pa eto, recimo, plan mi je da se ne udajem još koju godinu, da radim ovo što radim uspešno, da putujem, da vidim malo sveta. I to je to. I da ostaneš tako pozitivna. Da. Okay.